Koga jebe, na polovrijeme ćemo kupiti, prepolovit ćemo. Na polovrijeme će ići da kupi. U Franciji. Ovdje je to i naš. U daleti. Odakle je poletarac? Jeste gledao ove, ali ovdje je bio. Odakle je poletarac? Išao, radi, nisi bio, ne. Širi, odmah, širi, e. Uša, uša, uša! A ovo je naj... Vaš ti mali, vidi ovaj. Dve godište ovaj mali, vidi, prcao je koje. Ovaj, ovi sitni. I tvoj brat vidi drugoj. Sreda je, sreda! Ajde! Ajde, bol, sreda! Druga, druga, druga! Druga, druga! Ja ću, ja ću! Evo, sreda! Ajde! Ma to ti malo... Ne, bro, ne, ne, kako? Ti to drva. Opet ja! Druga, promijeni. Bliže, strele. Igra opa, a? Jeli? Jes. Oaj, opa. No, gulom ono, isi ne gdje dizem. Sam, sam, sam. Leđa, leđa, leđa. Lata, druga. Tako je. Druga strana, ne. Daj mu je. Evo, priču, šut, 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 šut. A kako? Bravo, Vasko! Evo, evo, evo. Upa! Evo, evo, evo. Evo, njega! Dobro ti je loptu dao, bre, šta daj ti ima? A, ne, reka jednu, da, da. Utrot nas u srcu. Šta radi? Ništa, čuk pa dođem da vidim. Jeli? Šta mi radiš? Dobro si. Ha, gledaj ga porast, od samo njegov. Dobar, ha? Dobar, tačno ga vidim da je dobro. Vratno je već. Sada je 20 dvije. 11. Budućnost sam nema. Pa evo ga. Kako će vas napuniti, kukavati, hajde. Hajmo se, veli. Veli, ne bi vam pomogli. Nije mi sam, tako da će oni ga... Više oni... Če ja ću, mladoš? Sad su počeli. Sudija, pazi kako su. Ako neka si treba, da zna. Žuti još onaj što radi u banku. Daj, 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 Ne. Prvo. Sve igre danas protiv budućnosti. Prvo, drugo, treće. Nema drugo s nama.
Nema, mislim da nema gdje drugo. Igra 2. Zar igra co, gdje drugo? Ali gdje je prvo i drugo? Nema. Oni već vrsi bili kad sam ja došao. Nije Rajo Čelavi je pio sok. Bio sok zadnjih pola sat. Čeli ste da gokanite, on je prerožen. Čeli ste da gokanite, on se prerožen. Koga govori šef? On je bio zadovoljno. Ova je 11. On je 2001. 2001. Ne, 2002. Sedo, otvori vam! Digni je, ovamo, vidiš. Grano, ja, ovamo, vidiš koliko ljudi čekaju. Ma ne, ja sam vidio. Sela, pođi! Bravo, dobro, dobro, dobro. To ako što radiš, to je... Bravo, iz prve! Bravo, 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 bravo. Dobro, radio sam ovdje pokoj. Golman nije lego na Nije legao, ne, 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 ostalo mu cvijelo skroz i... Ne, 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 legne na nju. Ajde. Sam si. Sam si. Da je preko. Otvorimo se sve. Druga Miloše, druga. Stani, Ivo, neko on izvede to. Pa so. Evo, nema, dvoje, troje, pet. Nema, već malo. Druga strana, pa njeni. Ovi moji kono barsa, sitni oni mašini. Ovo je treće, dobro. Peto je tvoje dobro, dobro ovo peto. Tako je ovaj Milić. Dobar, i ja sam Milić. Dobar, i ja sam Milić. Ima puno djece. Bravo. Sam.
Ovaj je bek baš dobar, ovaj vas mi se sviđa. Vrata druga naloga, a gdje je zubo udobni? E, bilo što ono, zubo udobni se neka pođe. Ovdje opet manje. Daj mu je! Gasi, gasi, gasi! Ište, ovdje. Ovaj dan, spore su... Bravo! Bravo! Ovo je zavlačenje lopke, ovo prava stvar. Iza leđa kad ti je gurne za jebi, ako još neko malo brže. A i ovo, to mu leži. Da, brzina. E, a kad ti njemu daneš loptu, a igraš ispred njega, onda je zato. Evo nam, pa i ovo igrao protiv Luzića, ali znaš kada igrao protiv Luzića, kada je stavio 2002. Jesi. Je li bilo teko? Jesi. Znam se boji, praću. Šta je Ivo smetat, jel? Teze te praviše, jel Ivo ne može da trčiš? Gazi odmah još! Ajde! Ajde, sveti, sveti! Samo priđi sreba, samo priđi ti. Gdje živa? Gdje živa? Gdje živa? Gdje živa? Gdje živa? Gdje živa? Stani na njemu vas! Alo, Marko! Ulazi! Ulazi! Daj mu je! Stani pod kišom, Ran, Dragana! Stani pod kišom, Ran! Sada, prođi vam! Kupite na polovrijeme. Idemo direktno u Francusku. Aj, pušti Boris! Pašća! Nismo ništa pitao, gdje se gledamo? Stio sam da te pita, a ti treba grečeš. Evo, Peru nas vidimo. Jer on je bio tamo na ugru. Ja isto, on samo na stativu smo se odisili, bilo bez vici. Bravo! Ajmo, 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 ajm
ako. Prvo, sve, kurno, kore, da, brzi od njega, znaš to. Spore se ovih. I onaj mali stroša će lirom popijen. Čekaj, sve ispod tri razlike, to vam je uspio. Ako sudija ne bude na mjestu. Dan sud. Onaj Brajković je naš sudija. Napad je naš, noć je neće. Slavene, idi sam, bre. Majka mu stara, znaš ti futbol ne igra? Pa kako, učiš? Bio si igrač jedan. Bravo, Gašo! Ispod tri razlike ti uspijem. Šta se to sprdate? Da ti? Da pa ne, gol, daj se tako neki drugi. Ispred njega! Ima da više žuti karton za sve zelanke. To mi znaje tamo, gore na mjesto. Pa da, imam pokutiti. On ima šanke, jer ruke imam pati. Šanke neće da je... Da, je mi prikopno. Da, da, da. Otvorimo se od vas, želim. Vrati, tako Ivan. Sredo, sredo. Hranu promijeni. Opet. Evo ti ga Ivo. Ivo. Otvorimo se sad, Srelo. Bravo, Lučka. Bravo, Iću. Bravo. Mijenjaj stranu. Igrajte, imate rezultat. Ali, brate, nema. Bez malo. Ne griješ, nego je brzina. Ali, vučima sam još. Ne ide, ostaje tu ekipa. Vlade, goći nekove ruke, misli da je maskom. Dosta ih ima rukama. Nema kao nik. Kao nik. Nazad, Srele, nazad! Sebe na sam ne mogu dogoditi. Nema ovdje, gledaj.
Bravo, bravo. Pas. Piju li pivo? U Valeri piju li pivo? Po šipka, da ih rekao, ej, da ih rekao tu pivo. Sretan je dugu loptu, bre! Probaj! Probaj jedan! Probaj, Saoviću, bre! Šut ti je sreću! Ima šut dobar, bre! Traže i onda ga poremeti digne glavu dok pogleda, već se... Sve tražimo je. Jo. Tako je bravo Pićo. Bravo. Gle munje. Vaske dobro, Bravo, Fred. Evo,
Hoći? Jesi. Hoći da podori i hoći. Pa zvala se. Onaj čelan je tamo, vidiš. Ali on je neće li kako se da psi. Evo, vamo sam gore mi da znaš šta se i dalje. Ako imaš glupno, da stavljeno, znaš onaj kafe. Ajde, ovo stojimo radi ovaj. Jes, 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 sam gore neko. Ajde, ako moj izvini, molim, ajde. Do sad imaš igrao ti sam. Njemu samo treba raditi. Malo su ima srce, sve nema. Znači sam bio gleda unke sa mladošom. Gle gašu! Tako! Bolje druga milica. E dobro, e moj. A tražiš, ne možeš, morio si. Ne, čivu, ja ti graš. On se boje. On se boje. On bi živ od lopte, ovaj prije njega dođe na bliži, ovo bliži je. Razmišlja kako će nam bolje bliži, evo, da možemo staviti lopte. Tako. Bravo Vaso! Bravo Ivo! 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 Upside, upside, evo, gašte, gašte, Ivo je. Promijeni Miloše! Bravo, Lučko! Halo! Ej, Ivo, zato slave nam lopte. Zato što slave nije izgubio. Sad ćemo žuti. Ne, ne, ne. Tako, ajde, još jedan. Ne, neće. Ne bi on zovnuo, ne bi on podigao. Ne, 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 vidiš, treba da vidiš. Ama slažem se ja, slažem. Vidiš ti da oni što neće zvati? On je Ivo i Gaš. Ivo, gledaj, dobiješ jednu žuti. Za jedno sat vremena, sat i pol, tako. Ko je dobio? Gaš. 11, sad još jedan. Žuti i crveni. A ne, odmah idu vam. Ovaj mali neće da da loptu, gledaj što radi. Mnogo je sebičan. Čaba, ne si ti odat, možda sad tu nas jedeš čitav da. Ti to! Aj, Miloše, izvijem. On drži samo na ovoj cukre ugo. Evo, nije tu na ovu. Bravo. Peći još da. Stavi malo.
A dajmo. Sada jednog tamo stoji s nekim i reče doći sad. Piše tu 10% gratis ili majde pušića. Gratis.
Zna da se postavi, pa zna da se postavi. I ne boji se, i ne boji se. Zagrijavanje se odbranio, 2-3. Vidio sam fenomenalno, već vidio ono? I ja sam vidio kako se bacio. Dolje. Dobar, dobar, malo. Dobar. O, Ninočka. Ko je ovaj mali golman?
ništa. Koliko je vam? 1-0. Za budućnost. Zadoše go, vidio sam su dalje. Slušaj, budućnost ima dobru ekipu. Ima dobro, dobro. Tamo kad sam ja naišao danas. Vidite li kako ga usječe ovaj bek, klasičnu grešku nam. I tehnički i fizički. Nemoj njega mijenjati. Lučić mi drži. Sve da ubačem. Svi slušni. Nino, radi se to meni. Ne seri. Blago se onoj ženi. I ti malo da odmoriš, naradio se. Sad? Izmjen. Nazad, nazad. Molim. Odmara, majku. A što što je trebalo? Alo, jedan, priče! Leđa! Alo! Neće vam neće pa zidilo, ali ajde nek nazovu Zorana i onoga Milana. E, oni će da nas voziti, ili Aca zove. E, dobro. Ajde, čao. Završeno, a? Završeno. Prvo se objeno da ide, sada nadrije, svako jutro za drugo. Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Meki, znači, ovom se ne mekne. Jes, duše mi gledao svi, pa još jedno. Znaš kako to ide, kao ova. Ovo je što je ono, ovo je ovo. Ovo je što je ovo. Rača, rača! Mi živimo kako se usrao, majke Sveta Luka. Sudija, smiri se. Sudija nije muško. Izlazi Raza Mujanović, igra košarku. Izlazi i plače, vidite, trener. Taj Razo, igraj bre. A činicu, Raza nije žensko, Raza nije... Igraj, boli te kurac. A Bogom je bila košarkašica, a ona imala visinu bre ogromnu. Raza nije žensko. Sjeća se Sloboda Dita. Igrala, ne, igrala, ali igrala, dobro. Ona Anđeli Arbutina, ona generacija, kako su bila dobro. Igrala ona... Oli! Ajde. A slušaj, vidi dolje ima li jaja za kupinu i ostalo ima. Isto im to, mene vidi mlijeko, ja mislim da je mlijeko u pitanju. Ajde, i ulje. Ajde.
Ovo udiže ova ideja, dobro. Bolje je telefon da ti ispade. Bolje je telefon da ispade, Matija. Koji ste živi tu? Aj, sveli! Golman, golman, golman! Golman, dajmo! Što i to potrefi, to je dovoljno ruke, on vidi onaj će linije, sve ovaj broj te 069-124. Može, Roman! Pamatite, ovaj 124, 818. Pamatite, ovaj je bilo da je bilo. Epo, šalj Odmah mu se otvori. 69, 124, 818. Bravo, bravo, ništa više, jel? Ništa više. Kako to praćeno napravi, slušaj, bit će golman siguran, bude dobar, samo ako se izvuče. Samo od siste gremlje. Odmah! Voli da kada je to... Jebo ti bure kad meni majka napravi pitu, tepsi ovako. A ja i čarta sjedem. A ne znaš mu tako, e slušaj. A znaš ga ovako, ali slušaj, ja ga, 20 godina ga znam, radi smo. Čovjek je prva, ali slušaj, ti ja imam nikva. Ja ga sve te Juričića. Njemu treba sat vremena da dođe do običnog kvara. Šta je sula, djeca? Sve ovo ide u radni stan. Ako ja budem trčao, oni mi jebrše maju. I ove, pa to je to, i on liči ljudi ga tako. Jesu. Ali čude, ono, lagano, sve. Sve se smiješ, ne god kada smiješ. Mladene, sredina. Hele, mladu. Odmah je! Ognjene! O, dobro je, dobro je smislio. Bravo, pa ništa ovi! Bravo, Sveto, bravo, Sveto! Bravo, Sveto! Bravo, Sveto! Ja će bela jedna! Šta je rekla Ljubi Gamaj? Ja ću malo. Nije balet. Malo jači. Thank you.
igrali? Opet u budućnosti. U sve kategorije su igrali. Danas, jesu, jesu. I u čemu, u mladinci. Daj mu je, bre. Bravo. Mislio sam ga ne znam. Bravo. Bravo, Mali! Gdje ona je, brate? Gdje ona je? Gdje je pobjegu? Ja sam ti rekao pet razlike. Je li pet? Sve ispod pet je uspjeh. Kako četiri kad je pet? Tri Gašo, dva Ivo, pet. Zato ga ti znaš, zato ga ne znaš da sabiraš. Fotograf uklendi ta loptu. Fotograf je dobio loptu na pop. To poneši kući, bolite briga. Da sebi sve dali. Ona ti je ženska bacila. Odmah mu sretene. Otvorimo se. Vamo, vamo, evo ga. Ajde, Laki. Daj, vamo, Laki. Napadni ga. Ogo. Napadni ga. Ogo. Ja sam naučio na teče. Dobro. Bravo. Bravo. Nema ni vode da. Poženio si juče. I on i Toški i Raju na drugi. Oh. Bravo, Gaš. Šest. Sedam. Šest. Sedam, brat. Šest. Tri, četiri, Gaš, dva i u. Šest. Sve se ženilo juče. Koji je Lavo, koji je koga stizao juče? Nije sam ja se ženio, nego bi ti truji. Neko. Ko se ženio? Ti truji. Pričaj real. Ne znam i ni oni kao ko se ženio. Ne, ali neko se ženio. Čo zovu me? Slušajte mi reko, ja sad vozim. Ali te brate, jako popijem jedno, dva, ja više neću stojati. Radi, i on ga čupa ovako, kada ga grize, bravo. Bože mi ti. Dobro, zavodite, mogu još očekati, zvala. Generala, tu možete... Sad ličem ženi što ne trde se majke. Evo, Zejo! E, Zejo, jeba se. Zečice, Zečice! Gle. Trči! Tako! Rajko! Probaj, Rajko! Šut! Probaj! Probaj, šut, ja, šta to radiš? Ajde, Zejo, bre, tu! 10 metara, mora se šutiti. Probaj! E, jebola. Treba Rajko da proba, ali šut. Blizaj! Što je ovo, bro? Dobro. Dva puta. Eto, bez priče igraj. A neka sudija to, ja, pušti. Nemo, popio je. Popio je dva piva, bre, tako će sudija. Bodi ga na glavu, Sreto, tako. Na glavu ga ne bodi, bre. Ne dozvoljavaj to sebe. Dokaz da ima kakona. Nije, šta je, mora žuti da mu da... Mora, tu je lopo bio ovaj trupački... Ne, pametno je opal naprije, no... Dobro, redoli, hvala, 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 A, ne! Ivo je bio, Ivo bio offside. A nije ti bila jedna vesticu offside. Bravo!
Ali je bravo, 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 i tako i ti. A veze daš, nema to. Obojica su bili to. Po novim pravilima. Znaš, ali, ali dok me takne loptu ne možeš da dižeš zastavu. Ne, čuti podala, ne znaš. Ne znam. Ja ne svira, opet znaš. Po novim pravilima ne možeš zastavu. Ne svira se dok ne takne loptu. Po novim pravilima se svira. To mi je prošli put onaj objasnio pomoćni sudija. Da bi lakše se. Ne dižeš zastavu dok me takne loptu ova igra čopsajta. Ovo, ga, što je ponio loptu? Zeko, napravo. Čuvaj Zeko, čuvaj se. Sad viči kolega, to je faul. Oj! Oj! Vodim da se čope polu, kruti sam iz vrata. Vato! Srđa! Vato! Gdje ti, lopta kralj? Ne može izvede dok je u pokret. Vato, vato, srđa, dozvere srđa. Sudija, ne diže se. Zastavi se od neba kopati loptu. Diži go! Ona nije sudija, ona nije sudica. Sudinica. Može, to ja. Evo, evo. To sam mogao ja, brate. Hajde. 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 Dobro je, bolj, rajem. Ajde, brate, ne možda je bala, pa u liniju sam. Zajebio. Ali Ivo nije. Iva, kod Iva je lopta. A po novom je pravilima čuješ kod je lopta. Ajde, ne zajebavaj, život. Neka, ni krapi, više nešto. Ajde, život, ne možda se prodati ovo. Znam. Pitaj sudi, ona će te objaviti. Pa Ivo nije bio opsaj. Ivo nije. Država ga je ovaj u sredini. I zašto je diglo? Zbog Zeja ona digla. Pa nije Zejo dira loptu, bio je 15 metara od lopte. Kako si ti elektrisan? Ajde bre, ne možete se sprdat. U liniju sam bio, životem. Pita nju da ti objasni što je... Nema, što da mi objašnjava, znam ja to. Kad se ja blesam, pa ne znam. Bravo, gledaj, neko ti je pokazalo. Evo, pa. Evo gok sad, jo. Gazi Ivo! Gazi sam! Tako! Ajmo Zejo! O, Zejo! E, Zejo. Ajde, Zejo. Jebi se Zejo. Nije Zejo, na Ivo ga ne znam. Nino Zejo, ne, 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 daj moj rad. Hvala, hvala. A, sudija! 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 Boju. Ne mogu izjednati kipa. Luša, Luša, za njih! Luša, za njih ne ven, ti sunce, ne stani. Bravo, radine! Nosi, Božoviću, nosi! Pita, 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 kako... Kad pomeli, kako smo ja i tata nas... Znaš, uđi, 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 daj lopce, ne mogu da čekam. To, Mosković. E, znaš ti, žena je 30 minuta plakala, to su sedem. Čak je bio sveti. Aaa, Luša, Luša, Luša. Ovo je za tvoje dobro. Ja ću šta se svesim, da ću uspjeti. Samo za sebe dobiti. Da odem da kupim dvije krave i da se vratim. Vjeruj me, potrne sam. Na celu mene podgorica, kupi ja psihički, fizički. Se vratim. Tamo je tako. Dobro, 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 uvaj se. Igraj, daj vas u prostor! Idimo sad sebe, prođu z liniju. Idi se, idi. Opa! Opa. Bravo, Gašu. Dobro je, super. Na zadnji idi. Malo mu je iza, iza njega. Da, iza. Ne mogu da je pokup. Ajde, ne možeš odigraš, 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 odigraš. Već jednu godinu ima jedan, to je starija malodjetnica, jedan, to je s tobom. Starija malodjetnica. Vratio s loptu.